Može. Srbiji nije došlo trofeja, ali ti se ne osvajao ovih pekara. Kakav je tvoj osjećaj posle ovih utakmica? All the finals is always a hard to Češke Republike jako različna ekipa, odigla je fantastičan turnir. Čestitam ovom prilikom. Znali smo imali ta utrčavanja, jako dobro trčanje, da su energetski izuzetno dobro spremni, mlada, snažna ekipa. Da, rekao sam već igračima, mislim da je i red i vreme. To je to. Nije bilo razgovora ni o mom nekom nastavku, niti ne do sada, ali jednostavno na nekom.都不要，就我要。哪一组？Inside again.
最佳阵容的是 From Serbia, Bogdan Bogdanovic. And now, the bonus battle for the ladies and gentlemen, our world champions, Supreme. 世界冠军，西班牙队。En ese momento, ese día no creía.